Ja, gledaj, i spe. Da probam da vidim, a ne možem da... E, pa na stranu. A? Te kredine, da isto? Ti od ta strana na kredu? Koga se napraješ, šefe, dupka dola? Čekamo materija za hrabota, odmah mi pušta kamer van za reklama, pravo bovanem na nego. Ko će je znači?